Antonije Veliki o mudrim ljudima i mudrim dušama. Tekst preuzet sa sajta pravoslavlje.ru. Ljudi se obično nazivaju mudrima usled nepravilne upotrebe ove reči. Nije mudar onaj koji naučio izreke i dela drevnih mudraca, već onaj čija je duša mudra, koji može da rasuđuje šta je dobro, a šta zlo, koji se uklanja od zlog i štetnog po dušu, a brine se za dobro i duše korisno i čini ovo sa velikom blagodarnošću prema Bogu. Samo se takvi ljudi mogu nazvati istinski mudri. Istinski mudar čovek ima samo jednu brigu, da se svom dušom povinuje i na svaki način ugađa Bogu. Tome i samo tome poučava ovaj čovek dušu svoju kako da ugodi Bogu, blagodareći mu za njegov dobar promisao u ma kakvim životnim okolnostima se nalazio. Jer neumesno je ne zahvaljivati lekarima za ozdravljenje tela, čak i onda kada daju gorke i neprijatne lekove. Isto tako je neumesno ne blagodariti Bogu, jer nam se ne čini radosnim, ne shvatajući da sve se odvija po njegovom promislu i nama na korist. U takvom promišljanju, u takvoj veri u Boga je spasenje i pokoj duši. Mudar čovek, preispitujući samog sebe, spoznaje šta mu je potrebno i korisno da čini, šta je blisko i spasonosno za njegovu dušu, a šta joj je strano i pogubno. Na ovaj način izbegava ono što šteti duši, kao nešto strano. Mudra i dobrodeteljna duša otkriva se u pogledu, postupcima, glasu, osmehu, razgovorima i obraćanju. U takvoj duši se sve promenilo i zadobilo dostojanstven izgled. Njen bogoljubivi kao snažni vratar, zatvara prolaze sramnim i zlim pomislima. Mudra duša se trudi da se izbavi od bespuća, nadmenosti, gordosti, sablazni, zavisti, krađa i svega u čemu se sastoji suština demonskih dela i zlih kazivanja. Ovo pri marljivom trudu i pažljivom sozrcanju uspeva da svrši čovek čije želje nisu ustremljene na niska zadovoljstva. Kvalitativna mudrost u nama samo delima nas čini dostojnim da se nazivamo ljudima. Bez ove mudrosti od beslovesnih bića bismo se razlikovali fizionomijom i darom govora. Dakle, da pozna razuman čovek da je besmrtan i da omrzne svaku sramnu pohotu koja je ljudima uzrok smrti. Mudrim ljudima nije potrebno da slušaju razne besede, već samo one koje donose korist, koje vode ka poznanju volje Božje, jer je ona put kojim se opet ljudi vraćaju u život i u večnu svetlost. Nema nikakve koristi od izučavanja nauke ako duša ne živi dobrim i bogougodnim životom. Uzrok svih zala je zabluda, prelest i mržnja prema Bogu. U razgovorima ne treba da bude prisutna grubost. Mudre ljude obično više nego device krase skromnost i celomudrije. Nepostojani i neobrazovani ne treba da kušaju mudre ljude. Mudar je onaj ko Bogu ugađa i bezmolstvuje, ili ukoliko govori, govori malo i samo ono što je neophodno i Bogu ugodno. Ne može se odjednom postati dobar i mudar. Ova dva se zadobijaju pažljivim rasuđivanjem, vežbanjem, iskustvom, dugim podvigom i najvažnije, jakom željom za činjenjem dobrih dela. Dobri bogoljubivi čovek koji je istinski spoznao Boga, ne da sebi mira,
radeći sve bez izuzetka što je ugodno Bogu. Takvi muževi se retko sreću. Muž mudri, razmišljajući o prebivanju i razgovoru sa božanstvom, nikada se ne vezuje ni za šta zemaljsko i nisko, već upravlja svoj ka nebeskom i večnom, svestan da volja Božja, krivac svakog dobra i izvor večnih blaga za ljude, jeste ona koja spasava čoveka. Nije duša, već dar Božji koji spasava dušu. Bogugodni teče ispred duše i savjetuje da prezre privremeno, tvarno i prolazno, a zavoli večna, netruležna i neprolazna blaga. Tako da bi čovjek dok živi u telu, zamišljao i sozrcavao nebesko i božansko. Na ovaj način bogoljubivi je blagodetelj i spasitelj ljudskoj duši. Mudra i dušekorisna reč je dar Božji. Suprotno, reč prazna, željna da odredi meru i rastojanje neba i zemlje i veličinu sunca i zvezda, jeste izum čoveka koji se zabadava stara, kao da želi da sitom zahvati vodu i po ispraznoj taštini traži ono što mu nikako ne donosi korist, budući da nema mogućnosti ovo da pronađe. Ko posjeduje taj je svestan da je upravo on, čovek prolazni. Onaj koji pozna sebe, zna i da je sve tvorevina Božja data na spasenje čoveku. U vlasti čoveka je da sve dobro razume i ispravno veruje u to. Takav muž čvrsto zna da samo nekolicina posjeduje vrlinu da omrzne ovo zemaljska blaga i da se uteha i večni pokoj zadobijaju od Boga po smrti. Celomudrena duša, držeći se nepokolebljivo u svojoj dobroj nameri, poput konja obuzdava gnev i pohotu, ove nerazumne strasti, i zato što se bori sa njima, ukroćuje ih i preovlađuje, bit će uvenčana i udostojna prebivanja na nebesima, a zadobit će ovo od svog stvoritelja Boga kao nagradu za setvu i trud. Istinski mudra duša, gledajući na sreću zlih i blagostanje nedostojnih, ne žalosti se mislima o njihovim nasladama u ovom životu, kao što to biva sa ljudima nerazumnim. Takva duša je jasno svesna nestalnosti sreće, nepoznanice prebivanja ovde, kratkotrajnosti ovog života i strahote suda, i veruje da Bog brine o tome šta joj je potrebno za život. Celomudrena duša prezire materijalno sakupljanje dobara i kratkotrajni život, izbira nebesku utehu i život večni, koji će dobiti od Boga za blagočestivost. Koji se nalazi u čistoj i bogoljubivoj duši, istinski gleda u Boga, nestvorenog, nevidljivog, neizrečenog, jedinog čistog za čista srca. Prepodobni Antonije Veliki sa ruskog Iva Bendelja. 31. januara 2019.